Pa prvo bih pozdravio sve naše parohijane i sugrađane radosnom božićnom čestitkom Mi Božji Hristos se rodi. I kao što sama čestitka kaže, ovo je poziv na mir. Danas mi je pre svega potreban mir, a dolazak Hristov upravo jeste donao mir svakom čoveku. Prvo da nađemo mir u sebi, a onda će doći mir i u našoj kući, u našoj državi, u celom svetu. Dolazak Hristov predstavlja početak spasenja roda ljudskog, kada je sam Bog sišao na zemlju i uzeo ljudsko telo, da bi svaki čovek mogao da postane Bog po blagodati. Kao što se kaže, sveti oci kažu, Bog je postao čovek da bi ljudi mogli da postanu bogovi. Naravno, ne bogovi kao što je to jedini Bog, ali bogovi po blagodati. A put do toga jeste pre svega i jedino zapravo u hrišćanskom životu. Znači, neophodno je da gajimo sve one vrline koje jedan hrišćanin treba da ima u sebi, a to je ljubav prema Bogu, prema bližnjima, smirenje, praštanje, potvig i sve ostalo. Tada će zaista mir Božji da se useli u nas i tada ćemo zaista moći i Božić da proslavimo onako kao što priliči. Lepi su svi običaji, i badnji dan, i badnje veče, lomljenje česnice, božićni ručak, ali ako nema one suštine, a ta suština upravo jeste hrišćanski život i vera u Boga, onda ti običaji sami po sebi i nemaju neku vrednost. Pa ponovo čestitam pozdravom mir Božji i Hrista se rodi i da nam Gospod da da ovoj godini koja nastupa pred nama budemo zaista pravi hrišćani i da se mir useli i u nas i u sve naše domove i u celu našu zemlju.